Velik pozdrav svima, moj ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas braćo moji igramo Fortnite-a i danas je tu sa nama niko drugi. Ja, tako i tako je, dobrodošli. Što ti? Ja, čim još pogledaš tako? Impe. Oj. Kakav ti je to skinčić? Pa moj official skin znači, koji nije zimski. Jel fin? Pa ja, nije zimski, ali bitno je da je u jakni, a bože moj, a bože moj. U jakni i dole u čemu? U čarapama, pa tako je. U čarapama, jel u čarapama? Ili su ovo, ne znam. Ma dobro, uglavnom, lajkujte. Ma nije bitno, žut, ma nije bitno. Lajkujte, braćo moja, ovaj video, subscribeujte se na ovaj kanal, posjetite brate Impeta, zapratite nas na Instagramu, Impe, šta još Impe? Šta još? Slušaj, sad ti mene meće ti, šta, joj čovjeka, majko, a ljudi moji, šta danas radimo Impe? Danas jedemo, dobro, hajde, osim toga, testiramo. Slušaj, samo si ti malo smanji, bit će to super, samo ono, kada se malo smanji, testiramo, znači ove kugle. Dobro ste ga čuli, znači danas braćo moja testiramo kugle, testiramo izdržljivost, testiramo neke stvari, na primjer ulazit ćemo s ovim kuglama u trepove raznorazne, razumiješ i to, znači da vidimo da li će nas moći da pogodi, uglavnom da li si spreman Impe, da li si spreman braćo? Vidi, ja uvijek rođen nespreman. I slušaj šta god ti u momentu padne na pamet da želiš da testiramo, znači testirat ćemo, nije nikakav problem. Uglavnom, sjedaj za ovu, mislim sjedaj. Ne možeš pokrenuti game. Pa nema potrebe za pokrenuti game. Aaaa, pa gdje da sjedim, stani. Pa ne možeš sa mnom međeti. Govno jedno majmunsko. Nemoj me udarat, konjino jedna. A ljudi moji budali. Hoćemo se udarat s ovim, stani, ja te nabijem. Udarat ćemo, slušaj, udarat ćemo se da... Stani, slušaj me ovako, udarat ćemo se znači da vidimo da li možemo išta ovako da napravimo i da uradimo. Uglavnom, Impe se ti to zakače za mene. Jaa. Majke. Jesam svega. A šta misliš da probamo da se popnimo do gore, ali ti sam budi zakačen tako. Evo imam zakačen, ouu, to će biti challenge. Ide još, ja ne vidim ništa. Ide, majke ti ide. Pa zamotat ćemo se. Ma nećemo se zamotat valjda, oj, ja ljudi moji ništa ne vidim. Ma ne, oj Impe, oj može. Zavezan smo se. Kako, šta si zavezan? Oj, brutalno ovo čovječ. Oj, a slušaj. I znam da ja pomognim, a ne mogu, ja sam se zakače za tebe. Ne možeš ti se zakače za mene. E, ovako. Otkačilo mi se, Šone. Kako se, otkačilo se, majke. Otkačilo mi se, bogan. Evo ide ovo, otkačilo. Zgličavalo se. Šta si zgličavalo? Ja se zakačim, ono se samo otkači. Nemoj zajeba, uglavnom ljudi, znači, izgleda da postoji određeni limit. Odi vamo Impe, aj sad ti. Ma ništa ja tebe ljudno ne... Hajde zakači se! E, a stani, ajde se, stani. Ja sam zakačio. Ne, stani nisam. Ajde, vozi. Idemo Šone. Hopala, idemo. Idemo sinek, svoj to, sam vozi gore. Vozim. Zavijezat ne vozim majmune. A? Ništa, ajde gore, slobodno. Zakačio se majmune jedan. Hopala! Slušaj, znaš da sam skonto, tako malo na stranu. Pa na stranu ide majmune jedan. Polako, Impe. Otkačilo se. E, jel vidiš? Znači ne može do kraja gore. Znači ne može ljudi do kraja, uglavnom ne vezi. Ajde dole Impe, ajde dole siđi. Ajde dole da vidimo čisto ono... Šta misliš, možda si neku stvar da se popnemo gore i da skačemo od ozgo, znači da vidimo koliko ćemo i da li ćemo da preživimo uopšte. Znači ako skočimo. A full damage ljudi i sve ostalo je uključeno, tako da ono braće moja... I takmičimo se ko će se prije popeti. Stani budalo, pa ni... A, jo, budali ljudi moji... Šta budalo? Ma stani, šta ćeš se takmić, smeće... Jo, Impe... Šta je bilo? Oj, bo nikad se popije sunce ti, evo. Evo, ja se popio. Pa, ja popio, ajde. Ajde. Eto, popio se. Evo, ja se popio. Evo ga, ja se popio, ajde vamo, Impe. Evo. Ajde, Impe, ja tebe ne da. Ej, smotan ljudi moji, ali bitno je da jesu što ne popio, jeli? Evo ga. Jesi. Popala je. Dobre, koč. Oj, slušaj ovako Impe. Slušaj, hoćemo zajedno skakat, znači. Može, može. Zajedno skočimo. Ajde ovako. 3, 4, sad. Popala. Ajde. Ljudi moji. Da li ćemo, znači, sad da preživimo pitanje? Popala, vidi, ja prije skočio. Sam se čulo. Pom. Ništa, bukvalno ništa. Ajde ovamo na trepove da probamo. Da vidimo šta će se desiti, znači, da li nas može up trep? Ajde. Jaaa, Impe. Moj trep, ubi me. Neću up. Sjeba me, sastavi me ljudi, isto ništa. Evo me, sinek, stiguo sam, znači, lagano. Halo, momak, dolaz ovamo, idemo u led, da imamo, da li se zaledimo. Ajde. Jaaa. Ba, bježbu, šta je? Ajde, glupost.
Šta je ja to glupost, ovo je neki glim, znači nisu ovo dobro odradili. Ne, ne, ovdje, i noge je fazon i ovaj motorče, skonto tu. Ja, ali glupost, ništa. Ne, ne, ništa, ništa, bukvalno ne efekta. Da vidimo da li se možemo penjati sledom. U, impe. Stani ba si neki, ili ja tripujem ili je malo ko teži. Gotovo, moram opet. Znači, nemam pojma, ali vidi, ti nisi ovdje dodao neku stvar koju bi ja sad isto dodao da testiramo, sad ću pokazati. Ajde, vidimo, ajde da vidimo sinek, da vidimo šta si ti... I, joj, nešto sam zaboravio, i meni je sad palo na pamet. Šta? Da testiramo top protiv ove stvari, znači... Uj, ja čovječe, sam, e, možemo luć u top svojim. Ne bih rekao, ali nema veze. O, dobro si rekao, ajde. Šta sam htio, htio sam... Stani, šta sam htio sad? Aha. Šta ja znam nešto si htio Impeg, odkud ja znam šta si htio. Ma evo ga, znači htio sam ljudi moji ovo, sam da to nađem, evo ga. Ajde, ajde budala. Evo znači stavim ga tu. Pa šta je, gdje, i da vidimo šta se desi kad naiđemo na ovu. Jabalan, i ja moram pokazati još nešto, i slušaj, ne znam da li si znao, ovo može da se customizuje Impe. Imam to, evo ovamo je, od vam, pogledaj ovo. Ja sam bukvalno ovu, ovo čudo, znači pojačao na maksimalno si nek. Gdje samo udari u to, udari normalno ovako udari. Ajde. Eto. Kovno jedno! Što si udaru, udaru, međutim, sad ćemo ljudi da testiramo s ovim, da li će nam se šta desiti. Nemoj sam, nemoj sam da testiram. Pa čekam tebe, Međe D1, ajde, hoćeš... Evo vidim, vidim, stani, evo ulazim u kubicu, Impe ko neki brzi Gonzales, ovo ono, ajmo. Stani, evo udaram ovo, ajmo. Ajde. Pa ništa posada. A, znaš zašto, znaš zašto, znaš zbog čega, Impe? Zbog čega? Zato što nisi nek pojaču do kraja ovo, odvamo, da vidimo šta se ovdje desi. A? Ma ono za fliper onoga. Eto. Stan da vidimo ovdje. O, Impe. Gdje naleti, molim te. Jel ti uništilo svega? Gdje samo naleti. Jooo, šta desi? Ljudi, jel moguće da je ovo čudo ovoliko jako? Bez ebancije, znači ono, kad pojačaš sve. Okej, ne, vezi, slušaj Impe. Ovako. Odvamo. A? Ovako ušone, brat. Ajde. Ovako, znači top. Stan, imam ja ovdje top. Evo ga top. Evo ga top, stan tu. Imao gluć. Da vi, možeš li ući? Vidi, guram top. A de, de stan... Stani, zakačim se ovako. Zakači se, ajde. I imam ideju, vidi, uđi unutra. Ja se zakačim za tebe. I onda se ispališ, stani. Uj, aj može, može, može ljudi. Jesi li se zakačio? Ne znam, stani. Aj probaj opet. Stani, de izađi stopa. Aj ti, slušaj, aj ti uđi stani, u top. Stani, stani, stani. Da se zakačim. Ajde. Aj sad uđi. Stani, oj. Evo ga. Oj, zakač, ajmo sad. Jesam. Ajde, spali se. Jo! O, ljudi moji, ovo je prejaka stvar, braćo moja. Znači 100%, ajmo opet. Šti probat? Pusti me, hoću, moram. Ajde, izlazi odatle. Smislili smo, brat moj, prejaka stvar. Odlična stvar, ajde, izađi, napusti. Zakači se. Stani, da zakačim, polako, Impe. Ne. Za glavu. Stani za glavu. Eto ga, ajde. Nemoj zasi se za glavu, majmo njega. Dobro, sad dalje, zasi se za glavu. O jebem te u usta, pa sta, svi ćuši u međede, eto, ajde sad je dobro. Uši kori life, ajde moji, sad. Ljudi moji, šta će sad desiti, ajde Impe, ispali za 3, 2, evo sad dačka, da razestimo ovamo. Ajde, 3, 2, 1, pali sine. Opa, idemo! Opa, letimo sine, ajmo, ne, jo Impe, gotovo je. E, šta nam je još ostalo Impe, slušaj ovako, znači, ostalo nam je još samo da udaramo u onu struju da vidimo da li ćemo da izgubimo nešto helta, ovo sa topom mi se previše sviđa Burazoru, ali realno gledajući, tako da uzmi sjedi u ovo čudo, sjedi u ovo čudo. E, nismo testirali, nismo ovo što ne testirali. Koji? Jao, sinek. Aj testiraj, stani sekund. Pa šta radiš sad? Aj testiraj. Oj, budali, čekaj. Da vidimo baš da li ćete odbaciti. Opa! O, Impe! Niko ono jedno promaš! Ne, moram polako, stani. Ajde. Ajmo. Oooo! Oće. Radi, 100%. Ajde ovamo da vidimo da li ću izgubiti, to jest da li ću... Stani, ostav to za kraj, evo ti ovo sad, evo te ovo sad. Neće, Impe, sinek. Neće ovo. Hajde. Hoće ovo, hoće, to hoće, znači tu je, mislim logično je da hoće, međutim ljudi, neće ovdje, jel mu skide išta helta ovoj kugli? Ne znam, skide, ali udarite. A jel vidiš li da skine šta helta stavljaju? Ne, pa imaš dal žutu tu. Uuu, 250 si nek, skinilo je oko 50 helta si. Nije pa, evo vidi. Ajde. Oooo,
Skini health znači. Ipak radi, tako da braćo moja, iskreno se nadam da ste uživali u ovom klipu, vidjeli ste šta ova kugla sve može, mnogo je dobra stvar, pišite nam neke ideje dole u deskripciji u komentarima i to je to. Veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro i ne zaboravite da posjetite Impeta. Boj!